Evo ponovo emisija Šetam i pričam ulicama Beča, zahvaljujući Dišku taksisti. Sada je već nova grupa sa nama, koliko mogu da sam informisan. Dakle, tu su taksisti iz Jagodine, ima iz Niša i šta smo još? Beograda. Iz Beograda, e dobro. Ništa, drugovi, emisija Šetam i pričam uživo ulicama Beča, zahvaljujući čoveku koji zaista vozi prijatno i ja sam već imao iskustva da se vozim sa njim sa jednom drugom grupom. Dakle, šta god želite, možete da postavite pitanje vezano normalno za vašu delatnost, ovde ste i da bi razmenili neka iskustva sa evo kolegom iz Beča, pa i izvolite pitanja, a Diško je tu da vam odgovori. E, dobro, hvala lepo na prijemu i na odličnoj organizaciji, organizatoru Skupštini grada Jagodine, na odličnom prijemu i organizaciji. Htio sam samo malo glasnije da čuje Diško to neko vaše pitanje. Dobro, čuli smo ovo što ste rekli, ali samo slobodno pustite glas. To su bile pohvale ovako realne. A sad imamo jedno pitanje, vidim da vam vozi sa 7 sedišta. Da li je to kod njih dozvoljeno ili ne, pošto je kod nas isključivo 5 sedišta za 5 putnika, sa vozačem zajedno. Toliko. U gradu Beču je dozvoljeno da se vozi, znači, 8 plus 1. Znači, ovaj auto za 9 siceva, 8 je za goste i plus šofera. Znači, kod nas je to dozvoljeno. Možete da vozite koji god hoćete auto, znači, koja god boja. Boja nije važna. Znači, crveno, belo, zeleno, koji god vi želite boj, to možete da vozite. Nije ništa sporno. Mislim da li zvanično stupila snagu, čuo sam nešto da treba. Slobodno glasnije postavite pitanje da čuje i Diško. Diško, zdravo. Ja sam iz Niša, taksista, to jest imam firmu. Mene interesuje neki detalji koje sam primetio ovde. Vidim da taksisti Beča nemaju oznake različitih firmi. Nose samo oznaku taksi na krovu. Da li to znači da ste svi samostalni vozači ili opet potpadate pod neku grupu i naravno posećemo princip dobijanje vožnje i tako dalje. Ovako da vam kažem, ima tu razne firme, ali ljudi neće. Možda reklamiraju svoju firmu da stavi, da napiše firma ta i ta, ali nije im potrebno, dovoljno je samo ako imate na tablice TX, znači svi znaju da je to taksi. Čak šta više, ne morate da nosite na krovu i onaj zna gore gde piše taksi. Jer ljudi vide na tablice da vam piše TX, a ovo gore nosite da bi vas narod video i uočio, da bi vas zaustavio da ste taksisti. Jel to znači da vi isključivo radite na zaustavljanje, a ne na poziv? Ne, radimo mi sve. Radimo i na zaustavljanje i radimo i na poziv. Tu u Beču ima 6-7 radio stanice i ko hoće da se uključi u tu radio stanicu, on se uključi. Ali ja imam isto te stanice, jer ja ne radim sa njima, jer ja radim sa hotelima. Ja imam pozive od hotele i oni me zovu kad treba i ja odem na njihove pozive. Ja sa ovim gostima sa ulice slabije uzimam te goste, jer imam moje goste iz hotela. Znači, hotel me zove, on mi kaže gde treba da idem, na koju destinaciju, i oni pogotovo odlučuju za cenu vožnje. Izvolite, šta hoćete još? Ko? Hotel odlučuje za cenu vožnje ili? Da. On je usaglasno sa mnom, on recimo odluči toliko i toliko košta ta vožnja, jeste vi saglasni s time? I meni ako odgovara ta vožnja, znači ja je preuzmem. Jer to je pogotovo paušalna vožnja. A imamo isto što gosti dođu u hotel i kažu hoću da idem tu i tu i pita u hotel koliko košta, hotel mu kaže toliko košta i gost ako želi on ide. I to je to. To znači imate taksimetar, koliko ga vidim u gornjem desnom uglu, jel on služi nečemu ili... Da, služi, jer ima gost, mi vozimo pogotovo paušalno, ali ima gost koji uđe, ne kaže ništa, samo ti kaže destinaciju, onda ti uključi taksimetar i voziš prema taksimetru. Znači možeš i ovako, možeš i onako. A kako gost ili bilo ko
iz grada, stanovnik grada da pozove taksi, jel dovoljno samo da izađe na ulicu, da digne ruku ili može da pozove telefonom i koga zove, da li zove nekog određenog s kim ima dogovor ili pozove neku firmu, neko udruženje gde onda šalje najbližeg ili kako je to koncipirano kod vas? Da. Gost može da bira, znači on kad izađe na ulicu on može isto tako da podigne ruku da mu stane taksi ili ima te službe, recimo Uber ili Bolt i on pritisne dugme ili pozove na taj Bolt i to dolazi kod tih ljudi što imaju tu centralu, znači imam i ja to, ali ja to retko uključujem, kad uključujem znači i ja vidim da je pozvao gost i ja se priključim i odem po gosta i to je to, znači i to sa Boltom i tu je cena zakazana, ja ne treba da uključim taksimetar. Znači, taksimetar mi služi za one gosti koji jednostavno uđu u taksi, zaustave me ili na taksi stanicu, onda uključujem taksimetar. Kod nas bi to značilo da radiš na crno? Ako nemaš... Nisam čuo ti. Nije dozvoljeno slobodno pogodu. Ne, malo imaš. Neće, taksimetar mora. Ako vas policija zaustavi, a taksimetar vam nije uključen, da. U tom slučaju, je li imate neke konsekvence ili ne? Nemamo nikakve. Jel policija zna za to da ima paušalne cene i njima to ništa. Znači ispada da je kod nas... Njima važno je da ti izdaš račun gostu, jer taj račun ide direktno tamo u financama, kako mi to kažemo. Da, da. A vi ste obavezni, znači, da izdate račun svakom gostu? Ko želi, ko ne želi. Da. Ukoliko ne želi, staviš kintu u džep i to je to, jel? Radiš za sebe. Pa ne, pričamo sad o ovoj... To su neke stvari koje je Srbija regulisala drugačije u odnosu. Znači, koncept taksi prevoza ovde u Beču i u Srbiji se diametralno razlikuje. Znači, mi smo u obavezi da svakoj mušteri uključimo taksimetar. Čak, grad propisuje cene. Mi nemamo prostora da niti jeftinije, niti skuplje naplaćujemo vožnje. Isto, isto. Vidi, gospodine, imamo i mi to. Evo, naš cenovnik, evo ga ovde. Možda ga snimi gospodin. A ko formira cene? Znači, mi imamo, ali mi imamo i zakon da mi odlučujemo sa tim cenama, da se dogovorimo sa gostom. Da mu, recimo, ako je neka vožnja, primjer, radi 50 evra i ja kažem gostu, znate, 50 evra košta to. E, onda će da kažemo, ne, pa to mi je puno, ali možete da smanjite malo vožnju i tako je to. Tako ide ta procedura. Ali je suština u tome da se i za takvu dogovorenu vožnju izda... Vozite sa 9 sedišta, a onaj vozi sa 4, razumete? A naplaćujete isto po kilometru, da li? Ne, paušalno određuje cenu. Znači, za... Ne, ali ako ga sustavi na ulici, sustavi njih uđe 6. Da, i tu je razlika, sad ću da vam kažem. Znači, ako uđu 6 gosta, zaustavili su me, vozim ih sa taksimetrom, znači ja mogu da naplatim od 5. gosta 2 evra više. Znači, do 4, normalno, e, od 5. gosta naplaćujem 2 evra više. Evo, pogledajte cenovnik, u naš cenovnik sve nam piše. Ko vam je formirao cenovnik? Vi sami. Molim? Vi sami formirate svoj cenovnik, u odnosu na druge firme. Pa kad je te paušalne vožnje, da. Ne, ne mislim na paušalno. Cene kao cene, ko vam formirao? Ne, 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 to je grad odlučio. Grad odlučio. Evo, pogledajte, piše onda više skama osteraj. Znači, to je vlada odlučila tu cenu. Evo vidimo ovde, desno kolege stoje ovde, to je zvanična taksi stanica i da li svi idu kod prvoga po redu ili... Da, po pravilu, da. Ali ne moraju. Znači, pravilno je da ode prvi kolega, ali ako se gostu ne sviđa taj auto, on možda uzme drugi, peti ili zadnji. Znači, gost odlučuje koji auto će da uzme. Po pravilu je prvi, ali ne mora da bude. Dobro, pa to i kod nas isto. A kako plaćate, kako plaćate poreze? Paušalno plaćate ili imate, ili imate možda neku kliznu skalu od napravljenog prometa? Ima tamo neka skala koja se odlučuje o tome koliko da se plati i kako. Jel neko plaća procente, neko paušalno, kako se dogovoru sa financatom? Jel ima te skale koje odlučuje? Kako je prijavljena firma? Molim?
Pa to kako je prijavljeno. Da, baš tako, kako je firma prijavljena. Pa, na tome se plaća. Jeste vi kao preduzetnik prijavljeni ili kao preduzeće? Kao preduzetnik. Kao preduzetnik? Da. A kažete mi, još i ovo me interesuje, se tiče broja sedišta u vozilu i broj putnika koje vozite, treba neka dodatna kategorija ili B kategorija pokriva celu tu varijantu se tiče poslovanja i prevoza? Pa B kategorija, ovaj auto se računa kao normalno vozilo. B kategorija. Kakve olakšice imate za nabavku automobila? Da, imamo, kako se to kaže, tako kod nas, PDV. Da, PDV je kod nas. Da, PDV 20%, imamo isto ono, kako se to zove, srpski, ne znam, ali imate negdje otprilika 35% imate popust. Popusta na cenu auta, jel? Da, otprilike 35, 32, 34. Jel svaki preduzetnik odlučuje koji će auto da kupi, kako ste rekli, nije bitno ni koji, ni šta je, ni kakav je, samo da se registruje kao taksi vozilo, jel? Da, tačno. Znači, svako odlučuje. A radno vreme vam je koliko hoćete? Radno vreme je 12 sati, od toga imate sat vremena pauzu. A ko određuje kad vam je radno vreme i koliko je pauza? Pa vi sami, on je čovjek. Pa dobro, to znači mogu da radim i 8 sati i 4 sata ako imam dobre mušterije, dobre klijente, dovoljno zarađujem, 6 sati nije bitno. Tačno. Znači, danas radim, pa onda ne radim 3 dana, pa opet radim i tako dalje. Ja, ali ima ta skala tamo da se ide to, da navedete koliko ko radi. I prema tome oni odlučuju da plaćate socijalno. Prema tome plaćate socijalno. Koliko ste radili. Ali... E, ovako, ja mislim da ovo što je bilo, bilo je dobro, zvanično dobro bilo, zaista iscrpna pitanja, malo ste baš dodatno zaposlili našeg taksistu Diška ovde u Beču. Svaka vam čast, odlično ste vodili ovu emisiju, upravo. Evo vidite, Diško se traži, kako da nekada je ovako dobar taksista, stalno je tu na pozivu. Hvala vam, drugovi taksisti, nadam se da se lepo provodite ovde u Beču i da će tako biti i ostatak ovo vremena koje nam je preostalo da budemo zajedno uz sve ove ljude koji su zaista odlični domaćini. Hvala taksistima u ovom izdanju emisije Šetam i pričam iz Niša, Beograda i Jagodine. Svaka čast na pitanjima. Ako ste ovakva pitanja postavljali, ne sumnjam da niste tako dobri i taksisti. Hvala vam još jednom i vidimo se večeras. Vidimo se na svečanoj večeri. Ajde, ostajte mi u zdravlju. Sve najbolje. A hvala i Tišku zaista na ovim lepim emisijama uživo odrađenim ulicama Beča.